Nije laž, rekao si i kaže sad nek ti puši kurac, nek ti puši kurac, svršio je po faci i kurva jedna. Pa zato što mi meni lažeš, pričaš jednu priču. Ja te ne lažem. Ne lažem. Ja sve što sam ti rekla ispod... Dobro, ja te ja pogriješim. Ispod ja ćebeta, rekla sam ti da ja hoću obojem sa tobom. Ovo drvo zalijevam te da znaš. Da hoću obojem sa tobom i da me niko ne zanima. A Daniel je prišao i još je priznao nas da će pustiti klip da me nije jebo. Priznao je da me nije jebo i izvinuo se. Ni, pa meni to nije ništa bitno. Pa nema veze. Meni to nije bitno. Pusti me, bjesko. Bože, drag. Aj, molim te, javi mi se, barem ti, molim. Ajde, ja sad ću ga poljubiti. Treba mi drvo. Pa i meni. Ti se sprdaš sa svakom devojkom ovdje, čak i sa Jelenom Golubović sada. Bože, ne pitam, nego sprdaš pričamo. Svaku devojku sprdaš. Pa sprdaš svaku devojku, sa svakom se sprdaš i svaku ponižavaš. Sad Jelenu ćeš da poniziš sa ovim što će da se obuče u to, da stavi ne znam nija šta. A nije to ponižavanje, to je show. Jelena Golubović zna šta je show, a ne show. Vi, ne znate vic pričati. Razumijem. Ja znam da pričam viceve. Sada nisam tela. Drvo, molim te, javi se. I ti si živo biće. Hoćeš ga poljubiš? Hoću. Ajde, poljubi ga ti pa ću ja. U kameru, ne tako, stvarno ga poljubi. Pa stvarno. Tako stvarno. Pa stvarno poljubi kameru. Pa isprljat ću kameru. A deš, a ne moraš u kameru, poljubio možeš u ovo. Poljubio sam ga jebote. Pa poljubio sam dva. Možeš ovako, vidi ovako. Tako. Ti ljubi, ja drvo iskreno ljubi. Pa ne, ako da ne isprljaš kameru. Ja imam emocije samo prema drvetu. Alo, drvo prema meni nema izgleda. Nemaš emocije ni prema jednoj devojci. Trenutno, samo prema drvetu imam najveće emocije. A prema kome imaš emocije? Manje od drveta? To nije bitno. Tu se zna, prema Ivane. Ne znam šta je smiješ. Ništa. Drvo. Kad ćemo biti zajedno? Nikad. Neće drvo da priča, džabu. Drvo doći, a poslije opet. Sad ću vidjeti, da izlazimo zajedno. Ne možeš izlaziti, sad. Hajde, izađi prvi. Neću. A ne mogu biti čista. Izlazi. Čekam, zajedno ću. Hahahaha.